Zbog toga što nije htela da aerodrom Konstantin Veliki više ne bude javno gradsko preduzeće, isključena je iz odborničke grupe Jedinstvena Srbija Ruska stranka. Pretili su joj i isključenjem iz partije, a ona je kazala i da je trpela pritiske zbog svog stava. Sa nama u studiju je odbornica Jelena Đorđević. Dobrodošli u Južne vesti. Dobar dan, bolje vas našli. Evo, na preskonferenciji Srpske napredne stranke je rečeno da će, kada bude se glasalo o ovoj odluci, da će to podržati 46 odbornika, što su gotovo svi osim vas. Da li verujete u ovo? Da li će se možda još neko osim vas oglušiti o ovu direktivu? Pa, iskreno, volela bih. Naravno, da verujem da hoće, jer ja kao žena koja je pokazala ovim gestom da zaista voli svoj grad i Nišlije i stala bukvalno na njihovu stranu sa ovom odlukom, nadam se da će ostale moje muške kolege iz vlasti isto to učiniti, jer verujem da od 46 glava koje ste napomenuli, sigurno bar nekoliko njih misle drugačije i ne dele staveći. A zašto muške kolege? Pa eto, jednostavno, ja kao žena, ako sam pokazala takvu hrabrost, verujem da na neki način i muškarci mogu to. Mislite da je za to potrebna hrabrost? Pa, iskreno, da. Da. Jeste, vama je trebala. Pa, znate kako, s obzirom da je reč o jednom veoma bitnom pitanju, dakle, radi se o interesu grada i Nišlija, i cela ta polemika je zapravo nastala vezana za naš niški aerodrom Konstantin Veliki, gde je zapravo država ta koja je bukvalno na neki način izdala naredbu da preuzme upravljanje nad ovim našim preduzećem. I bukvalno samim tim što nije primenila demokratske mehanizme u smislu bar raspisivanja lokalnog referenduma, pokazala kako funkcioniše. Zorana Mihajlović je rekla da će se na sledećim izborima zapravo biti referendum. Da Nišu ne treba referendum. Pa iskreno da vam kažem nešto, ja ne mislim da nijedan pojedinac ne može da bude iznad ustava, zakona i volje većine, a pokazalo se da većina Nišlija ne dele stav države. Evo ovako, zamenik šefa odborničke grupe SNS-a Ivan Jovanović je takođe na jučerašnjoj preskonferenciji negirao da je bilo pritisaka na vas. On je rekao, odgovorno tvrdim da niko iz SNS-a, a ni od koalicijonih partnera, nije vršio nikakav pritisak na odbornike. Mislim, s obzirom na to da ste vi isključeni iz odborničke grupe i što jeste zbog toga, javno je vaša stranka rekla da to jeste zbog toga, kako komentarišete ovu izjavu? Pa da vam kažem nešto sad, ako pričamo o pritisku kao pritisku, svi odbornici u vlasti znaju kakav to pritisak može biti. Na kraju krajeva i naš, to jest moj bivši stranački kolega, gospodin Nikola Ilić je u jutarnjem programu na Belami u subotu kod Joce, zapravo i sam rekao da bukvalno je preduzeo neke te preventivne mere u slučaju da ne dođe do te fabrikovane afere POS-a. Ja o tome nisam govorila, ali kada već pričamo o tome, onda možete zamisliti kakav pritisak to može biti. Da ne pričamo o tome da sam već u par navrata zaticala ispred svoje kuće dva momka ošišana do glave koji su me pratili do posla. I takođe ovom prilikom bi apelovala da oni koji izdaju te naloge da prestanu, jer u suprotnom zaista ću biti prinuđena. A jeste li prijavljivali do sada to nadležnima? Ja iskreno gledala sam da li mogu zapravo te ljude da prepoznam, ali videla sam da mi nisu baš poznati, pa ne znam da li su odavde iz Niša. Ali u svakom slučaju, ukoliko još jednom budem uočila, naravno da ću preduzeti potrebne mere i da u celu tu situaciju uključim nadležne organe. Da li se možda plašite za svoju bezbednost zbog ovoga? Pa da vam kažem nešto, ja kao majka dvoje dece, porodična žena, naravno da se bojim, ali ipak smatram da moj stav je ispravan i da će to uroditi plodom u smislu da će shvatiti da nemaju potrebe to da čine, da svako ima svoj stav, da možda svi ne dele isti taj stav i da jednostavno dignu ruke od toga. Evo, spekulisalo se u javnosti o vašim motivima upravo da ne glasate za ovakvu odluku.
Pa eto, da potvrdimo još jednom, rekli ste već da je to zbog Nišlija, zbog interesa grada. Da li je to možda bilo zbog toga što su odbornici, bar je najavljeno da će njihov rad, to jest njihovo glasanje, biti pod lupom javnosti? Šta je konkretno bio vaš motiv? Konkretno moj motiv je bio lični, u smislu da ja kao Nišlika neću dozvoliti da nešto tek tako damo zato što neko smatra da treba da damo. Ne može niko, recimo, iz Brisela, Beograda, Jagodine ili Novog Sada da dođe i nama Nišlijama kaže vama to ne treba. Mi smatramo da vama to treba. Ne, mi trebamo da kreiramo politiku u svom gradu jer mi najbolje znamo, mi živimo u tom gradu i mi smo ti koji trebamo da odlučujemo šta nama treba, a šta ne. S obzirom da argumentacija gospodina Darka Bulatovića i njegovih nadređenih nije bila uverljiva, u tom smislu da je reč o jednoj ispravnoj odluci, dobronamernoj, što naravno je eskaliralo time da su Nišlije izašle na ulicu u vidu protesta. Ja kao neko koga su Nišlije izabrale da zastupa njihov interes u Skupštini grada, naravno da ću stati na strani Nišlija i tako uraditi. Ja zaista ne vidim, ja bih ovom prilikom podsetila i sve odbornike. Svi su oni velike patriote kada dođe predizborna kampanja, obećavaju svojim sugrađanima da će zastupati njihove interese, da će se boriti za njih, da će uticati na to da se razvoj grada odvija na najbolji mogući način. Ali sada bih pitala kako će imati obraza da sutra to učine na sledećim izborima. Jer ovo je zaista jedno vrlo bitno pitanje, samim tim što je veliki broj stručnjaka u poslednjih nedelja izašlo i iznelo svoje mišljenje, pokazalo se da oni ne dele njihovo mišljenje i da upravo smatraju da to nije dobro ni za Niš, ni za Nišli. Ja kao neko ko pre svega veruje struci, a u suštini nisam ekonomista, već diplomirani pravnik, naravno da prvenstveno stavljam struku ispred i političare i ove ljudi koji čine vlast. Kada je Jedinstvena Srbija istog dana kada ste vi izašli u javnost sa svojim stavom poslala saopštenje javnosti, oni su tu pokušali na neki način da vas diskredituju zbog vaše političke prošlosti. Naime, zato što ste prvo bili u stranci Rasima Ljajića, pa u Dverima, pa onda kod njih. Kako to komentarišete? Pa evo, prosto što se tiče stranke Rasima Ljajića, ja sam ušla tu totalno ne planirajući da se bavim politikom, već da učinim svojoj drugarici, eto, da potpišem tu pristupnicu i njoj učinim uslugu. Onda sam bila pozvana na par sastanaka, počela sam zapravo da uviđam šta je politika, kako stranka funkcioniše, najviše kao pravnik. Me je zapravo interesovalo kako se sve odvija. Kada sam uvidela da mogu i da želim da se bavim dalje politikom, shvatila sam da ta zapravo stranka ne pruža ono meni što ja zapravo želim. To sam videla u Dverima i naravno pre izbora, bez bilo kakvih prohteva u SDP-u, prešla sam naravno u Dveri. Dveri su na početku, kada su zapravo bile pokret, imale jedan specifičan način delovanja. Mi smo svi zajedno donosili odluku u smislu da zapravo taj pokret se sastoji od više povereništava, da je svako povereništvo to koje je odlučivalo zašto će da se bori, kako će da se bori. Zapravo nije bilo preglasavanja, nego jedan princip, znači odluke su donošene konsenzusom. To je zaista jedan... Vi ste tada kad ste prešli rekli da je zbog toga što postaje centralistička partija, da zbog toga zapravo ne želite. Naravno, onog momenta kada su Dveri postale stranka, taj specifičan način delovanja se svakako promenio. Zapravo taj moj mehanizam i kapacitet delovanja u okviru Dveri se znatno smanjio, jer kao što sam na početku rekla, niko od mene koja živi u Nišu ne može bolje da zna šta meni ovde treba. Znači, ne mogu ja da slušam centralu iz Beograda ili Jagodine, jer ja sam ta koja ovde svakodnevno živi i meni mnogo više znači mišljenje studenta koji, recimo, sedi na keju uveče ili onog čike što prodaje kokice, šta njima treba. I to je ono, upravo suština svega toga je da sve te veće stranke su centralizovane. Ja sam protiv toga, znači više sam za taj decentralistički način odlučivanja, jer smatram da samo na taj način možemo nešto dobro da učinimo svako za svoj grad. I mislim da je to sasvim nešto u redu. Jasno. Šta dalje planirate sa svojim mandatom u Skupštini Niša? Pa sa svojim mandatom, znate kako?
Suština je u tome da sam ja sad nezavistan odbornik. Iskreno, ja kao samostalni odbornik nemam tih kapaciteta da u budućnosti mogu nešto da uradim, da izađem na izbore ili, e sad, kako ću dalje nastaviti, vidjet ću. Znači, ja ovom prilikom bih pozvala sve one stranke koje žele nešto, znači, da urade, da nama prepuste Nišlijama da sami upravljamo svojom sudbinom, da nam dozvole da razvijamo grad po svojoj meri i Nišlijama, znači da udovoljimo njihovim interesima, da me slobodno kontaktiraju, jer u suprotnom, zaista, ako trebam ponovo biti prinuđena da donosim odluke koje su protivne interesima i Nišlija i grada Niša, svakako opet ću izaći. Ja ne vidim drugačiji način, ne želim da budem saučesnik ni u jednom ovakvom zločinu kako se danas zapravo vrši nad našim gradom i Nišlija. Jasno, sednica koja je bila zakazana za početak meseca je odložena, to jest sada već se zna da će negde posle 1. maja da bude, to jest posle Vučićevog dolaska u Niš. Šta očekujete da će tada biti kada Vučić bude došao? Pa znate kako, u suštini on verovatno ima nameru da objasni građanima o čemu se tu radi. Iskreno, ja očekujem da vidim taj koncesioni ugovor koji je zaključen sa francuskom kompanijom. Znači, ja ne vidim ništa sporno da se pre donošenja jedne tako bitne odluke za naš grad taj ugovor pokaže na videlo. Ja zaista, ako neko skriva nešto, možda do ovoga i ne bi došlo da je to učinjeno odmah. Mi imamo pravo da znamo kakva sudbina nas čeka. Mi ne možemo da verujemo više političarima na reč. Svi su oni... Čas su i njihove izjave kontradiktorne malo. Iskreno, to zaista dovodi do jedne sumnje. Zorana Mihajlović u Nišu govorila o tome kako nema nikakve veze, a kasnije da ipak ima nekog uslova, mislim tu u milionima putnika da Niš ne pređe milion. Pa kako, inače, sami stručnjaci navode u roku od 3 godine zapravo bi trebalo da se ta brojka i dostigne, a šta ćemo onda? Kada dođe do toga da imamo 1 milion putnika. Šta će onda da se desi? To mi baš liči na ono da se bukvalno ograde, eto, dođe dotle, dostignemo 1 milion putnika, to je u ovom trenutku po njihovom mišljenju, ne mišljenju struke, nedostižna cifra, a kada dostignemo, šta onda? Šta ćemo onda da radimo? Jasno. Ipak, eto, posle 1. maja sednice Skupštine, da li očekujete da do tada, eto, možda pod pritiskom, ako se građani skupe još neki put, ako je bude možda više, to jest Nišlije i svi oni koji, eto, ne žele da aerodrom ode u ruke Republike, da li očekujete da će možda neko od, eto, tih 46 vaših kolege i koleginice, da ih tako nazovem, iz parlamenta, da promene svoju odluku i da glasaju drugačije? Ja se iskreno nadam. I sama ću nastojati da na sednici Skupštine, kada budemo raspravljali po toj tački dnevnog reda, da iznesem argumente i svom svojom snagom ću se boriti za to da im promenim mišljenje. Koliko ću uspeti u tome, zaista ne znam i ne mogu da garantujem, jer svi dobro znamo da... Da li znate da već neko ima možda drugačije mišljenje? Da li ima onih koji se i dalje, koji vagaju šta da rade? Pa, iskreno ne znam. Ja mislim da ovo pitanje nije za vaganje, da se u startu znalo zapravo, svako ko ima stav zna u startu da li će nešto tako podržati ili ne. E sada, kako će glasati neki njima na savesti, ja ne bih voljela da sam u njihovoj koži. Zaista. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala vam. Gledali ste 15 minuta, ja sam Vesna Milić.